Nisi rekao i moleraj radim. I moleraj? Da, i parkete. Volim da nasmejem ljude, volim da bilo šta što radimo, da se o tome možda nešto priča i da meni bude fino kada legnem u krevet. Verujem da ono što treba da se desi će da se desi i ono što se ne desi je super. Koliko uloga sam preplakala što nisam dobila i onda kada vidim te projekte kažem, ovo nije za mene. Stvarno postoji ljubav na prvi pogled. Na suprotnosti se privlače da, ali ne opstaju. Šta da ga mazne neka druga cape? Prvo treba da ga nahvatam na zemlju, čoveče. Pilot ode to gore, nađe neku drugu. Ne bi ja tu ništa, ako je ovo drvo, gde ti je drvo? Evo drvo, evo. Menjala, ustajem, gotovo, to je to. Ne bi ništa ja ovaj tu dirala. I opet bi se udala, sad verujem. Mislim, za ognjena isto. Jo, pa vidi koja pesma. Kažem ti, nisam ja bistra preko 30 stepeni. Dupli džek, mesto kerozina, iza tren letim do visina. Nevaspitanje, ne mogu da podnesem loše ljude, ne želim u svom okruženju, tako da na metar odavde slobodno. Ti moraš da trpiš sve, ne moram. Nije normalno da se navikneš da trpiš sve. Ajde, hoću poruku za kraj. Dobra, da ti pošaljem poruku. Pošaljem. Ostavite me ljudi na miru, ne mogu ovako da živim, ne trebate mi.